0677-300-300, imamo nekoga na vezi, ja se nadam da je neki udvarač za Lili možda. Halo? Halo, dobro večer. Teška priča. Ko je sa nama? Ovdje Marija, braće Jerković. Marija, braće Jerković, Panda, braće Baruh, šalim se. Imamo veoma malo vremena, Marija, moramo biti baš onako brzi. Pa eto, pozdravljam tebe i Kendija. Hvala. Pozdravljam vama. Lili i ovu, nije se puno pokazala u ovom sad, ali... A glasam za Miljanu i Zolu. Kako? Pa u negativnom. Da. Mislim, ovo je više prevršilo svaku meru. Aha. I Maja, i Dalila, i Miljana, i sve. Dobro. A sada radimo, mi gledamo, ali... Je li imate možda neko pitanjice za Lornu, ona možda vam otkrije nešto što možda, ne znam, vas interesuje? Pa nemam, nisam je puno ono... Nije se puno ona pokazala. Pa ne može, gospođo, od ovih da se dođe na red, bre. Kako da se pokaže? Tare nema u kadru, druže, koliko su ovi ludi čovjek. Da kažem, od ovih šestoro ne može. Aj. Tako je. Htjela sam da te zamolim, jel može jedne patike? Ispunili smo kvotu za ovu nedelju. Ajde, molim te za rođendan sinu. Pa kako svima rođendan, jebote? Šta je u horoskopu? Ajde, Panda. Šta je u horoskopu, ako je sad rođendan? Koliko puta zovem, ne mogu... Šta je u horoskopu? Ajde, učini to. Babi jednoj. Dobro, kako se zove te patike koje mi delimo? Pa ne mogu ja sad da se setim. Kad se setite, tad ćete da dobijete patike. Ne mogu ovako, majke mi ovo, stvarno svi zovu i ne znaju ni koje patike dobijaju, a hoće patike da dobiju. RM Fashion Look, RM patike... Tamo na Instagramu, ja to ne znam. Nema veze, samo ime treba da naučite. Evo, piše dole pa pratite ove vesti što se kotrljaju ovde, pokazujem prstom. RM Fashion Look, sledeći put kad se budemo čuli, onda ako budete znali, dobit će sin, će poslušati vam patike. Ajde, nemoj. Sledeći put. Ajde, Panda, tako dugo te gledam i obožavam. Ja vas stvarno obožavam, ali ne mislim. Kako se zovu patike? Evo sad sam rekao pre sekundi. Pa sad opet. Dobro, gospođa, ne može da nauči. A još smo rekli, samo nemojte, molim vas, dajte patike. Pričam sa njim i ja da naučim kako se to zove. Evo, znači, samo treba da mi kažete kako se zovu RM Fashion Look patike. Kako se zovu? RMS Look. RM Fashion Look. RMS Deluxe, ostavi na vezi, brate, znači, bako, molim te. Brate, bako. Brate, bako, budi na vezi gore da ti upišu podatke, a molim ljude da me više ovo, znači, da nas ovako ne pitaju ovo, molim vas, nemojte. Ne prozivaju. Neprijatno je, ili makar naučite kako se zovu majkomu. Hvala na uključenju. Jeo, da li je moguće ovo, brate, šta nam rade ljudi? Ne smije. Znaš šta treba od podataka? Mora neko rešenje biti za ovo. Broj patika koje sin nosi, ime, prezime, adresu na koju šaljam i broj telefona, to nam treba. RM Fashion Look, skaže. RM Fashion Look. Piše dole, evo ovde ovako, ide, piše, sve vreme. I to svako malo, posle svakog naslova, makar jedno možete pročitati. Da idemo dalje, gledamo naredni pregled. Ajmo, pa ćemo se vratiti i onda pitamo ih s Instagramu i s Facebooku.